Jakovljević, Tutomir Jakovljević. Dobar dan, doktore. Dobar dan. Evo, došao sam na vakcinaciji. To sam ja. Da vi... Živko! Pa šta radiš od nje, nisam znao da ti radiš kao taj busac, što busi svi da ti rekao. Pa ti znaš da sam ja veterinarski tehničar. Zvali me, pa to je isto. A, to je isto, Da li bušiš prase, da li bockaš? Tu isto, moja prase tuta isto mu dođe. Ja nisam... Nikom pričaš. Neće nikom da kaže. Nego vidi, ja sam došao da prejavio sam se da mi date onu vakcinu, da više nje nemam virusi. Ova korona uništi sve, da. Pa sad to ste zove, upisan se od... Dobro. Spremna. Dobro, odlično. Mala je. 3 cm, 6 mm samo igla. Je li to mene da... Hoće da me boli to kad me... Malo će da te boli. Malo, a? Hoće kako čika zube. Dobro. Sad da vidimo. I jesi alergičan na nešto? Na jagode? Nisam alergičan na nikoga. Jel mogu da budem? Može, a čisto ti mene udu da mi... Raskomoti, samo se ti raskomoti i ništa ne brini. Ma ne da skira... Ruku oslobodi, ruku. Aha, samo ćeš u ruku. Ja sam mislio će dublje malo da mi bude... Prska. Jesi spreman? Jesam. Nemoj da plačeš. Ma nema ništa. Nemoj da mi vrištiš. Bodi ti slobodno. Pušta. Ti si normalno, šta se bodeš? Glas. Što si mi bre radio s glasom? Nekada mi je glas. La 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 la. O sole mio, da fronte a te, o sole mio. Si postao operski pevač? Pa nevjerovatno. Slušaj, ja da sam znao da ću ovako vakcinu... Vidi, znaš šta sad radim? Sad ću da idem pa ću pravim koncerte. Pa ću ćemo gostujem po televiziju. Kad dođem na ovu, kako se zove, revakcinacija ovo? Revakcinacija, to je znači danas je 9. mart, znači za 3 nedelje to dođe 30. mart. Da, sad dođem 30. marta. Marta na revakcinaciju. Baš ti hvala, ništa me nije bolelo. O sole mio, ja fronte te. Tutomir Jakovljević. Gde si bre kuže, šta ima? Pa evo. Da. Vidim, tebi se život promenio. Jeste, mogu ti kažem da odlično, imam sam mnogo gostovanja, mnogo sam išao po televizijama, slikao se ženski. Imam sam koncert u areni. Ćemo tu drugo. Revakcinacija. Postupak, znaš, raskomoti se. Mogu zamisliti kako ću sada pevam tek kad dobijem ovu drugu. Da pevaš skoro kao Pavarotti i Bocelli. Može? Može. To se bode s manijace, i norma me tako jako bode. Jesam ja tebe tako ubao. Pa nisi. Pa, Izvini. a šta se stave sa mojim glasom? Ta sad ja kao sad neću moći više da pevam. O sole mi otra. Pa ti si mene uništio. Ti si meni karijeru sad uništio, živo si mi upropastio. Što si mi ubao sad sa ovim, hoću ono što si mi dao za pevanje, hoće sad ponovo da pevam. Hoćete bude moj 3. put, nije bitno, dođi za 3 nedelje. Zivko, a ko će sad da peva u areni, ko će drži koncert? Moja baba, još ti da pevaš. Sad će da vidiš, brate, čekaj da će... Zivko? Ne bodi se! Zivko? Ne bodi se! Da te čujem sad. Time to say goodbye, paesi c'è no mai, vedo to
con te partirò. Sunce si Kalisa staje, ovo priva biznis da pravim, a busim ljude, da napravim bre Zede Granda, drugi deo.